Ljubitelji paprika, prvo da vas sve pozdravim. Trenutno se nalazim u mojoj bašti. Na ovom video snimku možete da pogledate jednu sortu paprike koja se zove čokoladna babura, zato što ima boju čokolade. I ovde su ubrani nekih desetak primeraka koje sam ubrao da napunim sa filom, da pravim punjenu posnu papriku. Međutim, kao što vidite, ova paprika nije još skroz zrela. Inače, kad skroz sazri, baš ima tamnu čokoladnu boju, poput možda ovog primjerka ovako. Ne bih puno da dužim u ovoj sorti, međutim, sorta je zaista, zaista fenomenalna što se tiče ukusa, prinosa, otpornosti. Znači, radi se o jednoj staroj sorti paprike, koja je kod nas ovde generalno u Srbiji nepoznata. Odlična je za organsku proizvodnju, znači pogodna je za organsku proizvodnju, nije previše zahtevna, otporna na bolesti. Ovde su primerci neke prosečne veličine, zato što je dosta rodilo ove godine, međutim, ovi primerci znaju da budu mnogo veći. Primerak ovakve paprike zna da bude do nekih 250 grama. Ali ovo je sasvim solidno, znači, imaju solidnu težinu, veličinu, zgodne su znači za punjenje. Jedna od fenomenalnih sorti paprika koje imam u svojoj kolekciji.